zavejao rudnik. A Vale i ja sam ukasnio 6:30. Užas. Šta da se radi, nije moglo brže. Tako je ispalo. Doduše, jutros nisam ni ranio. Rekao, ma neću, nema, rekao, gdje da žurim. I ovaj restoran ovdje nisam svraćao, a nikako mi tu nije za parking. Zgodno. Nisam htio da ranim jutros, rekao, ma nema potrebe. I zbog toga što nisam malo poranio, eto, 6:30. Ljudi, ovo je prvi snijeg ove godine. Ne kući, ali eto, na putu. Bio sam u Milanovcu, nema ništa. I ovamo Miloš Veliki, to ništa, ništa. Tek kad sam krenuo da se penjem na rudnik, onako pada. Sad ovdje i slabije, bitno da je put čist. E sad što ima sa strana. Ali gledam bre ova dvorišta, koliko je to zavejalo bre, ovo je ozbiljno tu kod njih. Kod mene u Mladenovcu još nije stiglo, ali hoće sigurno, ček da mu javim da ga ne zategne. Kako to tako ljudi čoveče idu bez prsluka, bez lampe, bez ičega? Posle, ne daj Bože, pogine naš kriv vozač. Ma važi, nije kriv vozač. Čudno mi nešto baca ovo svetlo, da nije pregorela jedna sijalica. Možda i nije. U ovakvim uslovima nema žurbe. Nema veze što je 6:30. Kad stignem, stigao sam. Pogotovo što tandem vozim prvi put po snegu. Mada po snegu, nije ovo sneg ovdje. Vidim i bacali su i soj. Nema snega po putu, ali uskoro će da ga bude. Tek je krenulo. Rudnik kad zaveje, ni malo naivna planina, ni malo. Pogotovo što ima ove laktove. Ali šta će, polako. Kud svi, tud i ja. O, Boga mi, ima ovdje. Pa da, retarder lagano, pomalo kočnica i to je to. Ide to glatko. Ja, kad stignem kući, ja, kad otvorim jedno hladno pivo. Doduše, sad bi to bilo bolje neko kuvano vino, ali ne mogu. Hoću da popijem pivo i bok. Kretanja
sa ovog pravca iz Milanovca kad se ide na primjer za Beograd, ima sad ona tabla Rudnik Topola 28 km, čini mi se da je 28. Znači nije to toliko strašno, ovaj rudnik je svega par kilometra. On je par kilometra, ali je agresivan. Posle idu ova sela i to je posle ok. Lep je sneg i sve je to u redu, ali tipa da odeš na zimovanje 10 dana, da izgustiraš to čudo i beži. Nisam ja ni neki ljubitelj, ne znam, nekih tropskih vrućina. Najbolje bi bilo nešto umereno. Ali dobro, ajde sad ako gledamo, leti možeš svašta. Šta možeš zimi? Ma ne mili ti se nigdje, niti da ideš da šetaš, niti da... Ma ne znam. Nije ovo Rocky pa da ideš da trčeš po snegu i nosiš balvane. Opet, sve zavisi, neko živi za zimu. Ne znam koliko vi možete da vidite preko kamere. I to sam probao nekoliko puta. Kamera i golo oko ne može da se poredi. Jer ovako kad gledaš to je mnogo, mnogo lepše nego kamera. Bar ne sa ovom kamerom. Možda neke jake kamere i dočaraju to. Ovako u toku vožnje. Ali opet nadam se da uživate makar malo koliko i ja. Ovo je prvi put da vozim kamion preko rudnika. Išao sam ja zimi preko rudnika kad idem na Zlatibor, ali auto. A kamionom nisi. Ja za sada ne vidim nikakvih problema, vozi se normalno, zato što nema snega ovdje. Sad da ima snega, ne znam kako bi to bilo. Dole neke tragove, da možda je neko isleteo. Jer dole puta nema, to je 100%. Daj Bože.
kuća napuštena, tu niko ne živi sigurno. Montirane su sada skoro pre nedelju dana nove gume, izmenjene sve, tako da ne bi trebalo da bude nekih problema opet. Ako bude nešto malo ozbiljnije, ali gume su dobre. To je nekako malo olakšanje u glavi. Drugačije je, ja znam, situacije sam imao, do duše ne lično ja, ali gledao sam i slušao od kolega gde su bukvalno terali na žicama i to se mnogima dešava. Guma bre samo što ne prsne, ali šta kaže gazda, može to još da se tera. Pa može, jest. Dok ne pukne, onda kad pukne, pocepa i blatobrane i sve živo. Što pocepa, sam je i kriv što nije zamenio kad vidi da je loša guma. Što tebi posle napravi problem kao vozaču, niti možeš da ideš dalje, pa maltretiraš se, menjaš, ona se pocepala, sve živo, aj, izginući. I to je manje bitno. Ne daj bre Bože, može da bude bre ozbiljnog problema. Ti ideš sa ćelavim gumama, sletiš sa puta i šta posle, pa ne znaš ti da voziš. A da. Verovatno. Ja sam imao situaciju, ne znam da li sam ja to u nekom od mojih videa i pominjao, možda i jesam, ali ne mogu tačno da se setim. Pa sam se posle ja i raspitivao zašto i šta se to desilo. A mislim da jesam, nešto mi je poznata ta priča. Da išao sam iz Stubline, verovatno i znate gde je Stubline, u Stojniku, kod Aranđelovca. I onda sam se isključio ono kao Orašac, na Orašački put, i onda sam išao, kako se isključim, gore levo prema Mladenovcu, Markovac, Mladenovac. I kod Misače, nov je put, a nisam bre išao ni brzo, 30-40 na sat, kad je to krenulo da kliza, ne znam, ja mislim 30-40-20, nisam išao brzo, to znam sigurno. I krenulo je da kliza, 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 iskreno i uplašio sam se. A dobre gume, nove bile. Ne, onda sam čuo da je to samo zbog asfalta, jer je ono pala kiša, stala i napravila od asfalta staklo, bukvalno. Tako da, nemojte da vas zavara. I gledam ove snimke, a i pričao sam sa drugarom u Americi, tamo je to česta pojava, ovaj black ice, kao taj crni led. E bre, ono nije ni malo naivno, bukvalno ne vidiš da ima leda, sve ovako okej. A tamo katastrofa bre, automobili klizaju, lete bre, ono, ne može, ti to ne možeš da zaustaviš. Ja ne znam da li to ima kod nas. Iako ima, nije to česta pojava. Ja nisam video, nisam se susreo. Ako neko od vas zna, neka kaže. Ja mislim da nema, nemam pojma. Ne moram ni ja baš sve da znam. Nema ništa. A da, to je to. Par kilometra. I sad laganice. Dobro. Pozdravljam vas. To bi bilo to za ovaj video. Idemo dalje. Vidimo se u sljedećem. Ćao.